Zvone, pitan te još jedan put, šta si radija u toj birtiji? I ovdje se skupa razplaćemo. Super van je taj lak na noktima, topčina. A možda ti isto možda... Lipo malo novom hoteljčiću kraj. Kukat, draga, pa neću te ja čast koktejlom s tipom Matilina. Čekaj. Da. Rolamo. One su otvorile firmu. Čekaj, šta vi još nemate ime firme? Mislim... Izletile su Pornhub. Što pitaš na WC sad? Da, nemoj. Šta je? Počet ti mali. Šta priča? Prosti. Nisam se još misla uda to. Samo smo se zaručile. Zaručile ste se. Ja sam prije. A kome razumi ako ti ne razumiš? Ne mogu. Možda se makne? Ne. A, oprosti. Stop. E, ajmo od ulaza. Ko stari? Ti si, brate. Slušaj me, Marko. E, sad ja ne znam. Čekaj. Ajde! Ajde!